tuča svaki dan, frka svaki dan, problem, skaču, će svi da te... Ja mislim, ono, normalno dete, nisam se nikad pobio do tada u životu. Jedan dan dođe Dejan meni iz škole, brat, i kaže, neki ga je tamo pozvao da se bije na fer. Kakav fer, druže, šta ti je? Kaže, šta da radim? A moj Dejan imao 20 kila, mali, bio sitan. Ja kažem, ako, aj sedi, sedemo, šta ćemo? Ako ne odeš da se biješ, majstor, ugasili smo, svaki dan će da nas biju. Mi nemamo nikoga, znaš, nemaš oca, nikoga, a drugo, nemaš svoje društvo. Ti si došao u nešto gde nije tvoje podneblje. I sećam se Crveni park, ja i Dejan dolazimo sami, tamo jedno 20 ovih iz škole. Pazi, mislim, Dejan ima 11 godina, nije to ništa, ono, klinci. Ali ja sad razmišljam, šta ako čoveče krenu, gotovi smo, ubiš nas. I pođapaše se oni kao dva kikireza mala, nešto tupa, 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 i izađe neki čovjek, hvala Bogu, hvala Bogu, evo i sad, rastera sve. Dođe na kući, mora naučimo se bio, moramo nešto da uradimo, inače gotovo, nema šta.